utakmice sa Inđijom, šta ste videli? Ono što sam očekivao, otprilike i desilo se, igrali smo dobro i jedna i druga ekipa sa 22 igrača. I u fazi priprema i u fazi pravljenja ekipe jedni i drugi. Zadovoljan sam ono što sam očekivao, to se i obistinilo, jedan period dobre igre, prvom poluvremenu pa dominacija domaćina, što je očekivano, drugo poluvreme isto tako, isto se je desilo, rezultat nije mi primaran, hteo sam jednu, da kažemo, jaku proveru protiv našeg komšijskog drugoligaša, to je bilo idealno, dobri uslovi za rad, što se tiče nas i moje ekipe, kad se složimo, kad se skupimo, kad dođe taj naredni period bitan. Generalno sam optimista i očekujem sigurno Dunav korak napred u odnosu na prošlu sezonu. Šta je valjao još uraditi, imate otprilike nepuni mesec? Pa ima dovoljno vremena. Znate kako ovde kod nas u fudbalu menjaju se ekipe konstantno svaki 6 meseci, krećeš od nule, prvo treba da se upoznamo svi dobro, treba da možda još uvek tražimo neku poziciju, da neko pojačanje, kako mi, tako verovatno Inđija, čini mi se. Znači, u hodu se uigravamo, generalno treba vremena za to, vreme je najbitniji faktor u celoj ovoj našoj priči. Nemamo žurbu, imamo strpljenja, znamo kako to funkcioniše, sigurno će to ići bolje. Jedna neobična situacija, jedna opština, tri treće ligaše. Pa jest, generalno ne znam da se to desilo u skorije vreme u takvom jakom rangu. Sigurno da smo svi otprilike na terenu to zaslužili i kad je tako onda tu nema nikakvih problema. Biće interesantno, biće i zanimljivih komšijskih derbija, tako da uživat će ovi ljudi iz naše kraja, ljubitelji fudbala. Eto, to je bar jedan plus sigurno. Još jedna provera, ovog puta protiv trećeligaša, rekao bih jedna nadahnuta ekipa, ali dobra utakmica. Pa dobra utakmica po jako teškom vremenu. Mi smo još uvek, što bi se reklo, u hodu, još uvek smo u tom procesu stvaranja tima, još uvek se upoznajemo, ima dosta novih igrača i to je ono što nam za sad predstavlja problem, jer veliki broj njih igra prvi put zajedno jedan s drugim. Znamo koliko je važna činjenica da mnogo bolje igraju igrači ovi koji se dobro poznaju. Tako da sam evo i danas iskoristio priliku da ovo bude još jedan meč, da se malo upoznamo, da lociramo pozicije, da vidimo odakle ćemo krenuti dalje, jer još uvijek se nalazimo na početku, ne što se tiče fizičke pripreme, što se tiče nekih opštih stvari, već što se tiče onog dela oko formiranja tima, još uvijek smo na početku i nismo puno odmakli, ali se nadam da u ovih narednih 5 utakmica pripremnih, koliko je ostalo, već sad prva preko sutra protiv Cementa u Beočinu i još 4 koje igramo posle toga, ja se nadam da ćemo već znati otprilike bar polovinu onog što planiramo da bude okosnica tima. U ovom trenutku da možete da govorite na koje igrače od ovih koji smo videli već možemo da računamo, odnosno možete da računate? Pa tu je ono što je od prošle godine, tu, znači to su igrači koji su ostali i sada od novih igrača koji ste imali prilike da vidite, svi ovi koji su igrali danas i u drugo poluvreme pretenduju ka dresu protivnice, tako da mi još uvek tražimo pojačanja na sve ovo i ja se nadam da ćemo još 2 ili 3 igrača uspeti da dovedemo u narednih 7-8 dana.